Našli smo razne snimke sa tvojeg Instagrama i ti deliš stvarno deliće svoje privatnosti. I sad ćemo prokomentarisati nešto od toga što si ti okačila. Hajde, zamolit ću režiju da pusti play, pa da vidimo. Šta gledamo, šta vidimo? Vozimo se u laboru! Koga to vozite u laboru? No, to je jedini muški član, podmladak, ponos Bekvalčevih. To je jedini muški, ili tako? Da, da, da. Pa, jedan, ali vredan. Da, i što je jako lepo, vi se svi družite. Pa, da, tako reći kao... kao cigan, kao sekta smo. Kako gledate na muškarce, malo drugačije ili ima malo povlašćeni polo? Pa, znaš šta da ti kažem ovako, dugo nisam, evo i jaca, dugo nisam razumela to kada pričam, pošto imam žensko deco, naravno, ali stvarno, od kada je Kika rodila Nou, postoji nešto u dečacima posebno. Ima neku foru, da. Dobro, još je on tu stvarno blažen među ženama. Jeste, mislim, on je šokiran. Jao. Ovo je jedan od jačih snimaka. Ovo je kad se došla da... Ovo je kad sam, pa ne, mislim, ja da sam znala šta sve nosi, generalno. Šta da radimo? Prvna suka. Ti si ovo zakazala. Ja moram rikvrsa. A šta ti bila preko tu, kad gledaš kao koliko pa, i šta? Ne, nego kao arenara i onda kad sam ušla u halu i kad sam videla šta, mislim, koliko je tu ljudi treba da dođe. E, znaš, da je mala. Kako se slatka? A te mi se šala. Ovo je... Nemoj da ga praviš. Shvatila sam tek šta sam uradila, ne? Da. Ali eto, malo prostora i za zabavu. Ovo je Disneyland, pa ne i ja. Je ljub, jel? Da, naravno. Društvo kako je. Kako se provodite? Pa ima novo. Uvijek smešalo je Helium. Kad god uradiš, smešno je. Disneyland je sve lakše. Kaća je naša momka, kaća je naša momka, u Disneylandu zove se Miki Mausu, bara mu se drugi dan, nije uspela, danas će uspeti valjda. Dobit ćemo plaklan, dobit ćemo plaklan. Ovo je realni Disneyland. Ovo je Disneyland, da. A to Katja kad je... Katja kad je prohodala, da, na našu salašu. Skoliko je prohodala ona? Pa, sa nepunih godinu dana. Svaka čast. Da. Ne, te devačice svi... Kao govor nam ide malo teže, ali hodanje. Hodanje, pa dobro, možda će reći te kad budima nešto kao. Pa možda nema zamerke. To nisam imao primetbi, da. Da, nisam imao primetbi. Vidi kako si dobra majka, nema šta. Trudila se da čerka prohoda. Kič mu si vjerojatno iskrivila, ali dobro. Ma krivi mi je i sad. Pa da, još, pa dobro, ali sad već hode, ja sam vidio da hoda. Da, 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 naravno, pa dve godine ima naravno da hoda. Da, svaka čast. Ali ovo je devo snimano, ovo je, jel tvoj... Ovo je na našem salašu. Salašu, da. Kako, jel ideš tamo uopšte? Da, da, pa mislim, to je naša porodična kuća već, eto, da kažem, 12 godina. Od kad sam ja bio, to tamo gde sam ja bio davno, kad nije bilo ničega. Da, bravo. Bilo blato samo. Jesu. A sad više ne zoveš kad je lepo listalo i kad može se bude. Ali nema veze. Zvaću, sad imamo i bazen. Drugi. Pa naravno, to nije bio ni bazen u najem. Ja sam došao kad je oranica bila. Ovo su vratno najslađi momenti koji tu stoje. Da. Je ta lambubica tamo? Isto bitan član pa, porodice. Pa kuće, pa to te uvek razneži, naravno. Mislim, najviše razbezni, najviše razbezni. Ko je pri razluku smeće? Ko? Ne gled... Lana, ko je opet razluku smeće? Lana? Nisam ja. Nisi ti, jel? Da, da. E, sada dolazimo već do ovoga što se očekuje. Iskuša si amputiran. Ovo su delovi priprema, naravno. Da, to su delovi koreografskih priprema. Za par dana ulazimo u arenu sa probama, prolazima, velikim probama. Ali mi smo još pre mesec dana spremni. Da. Ali moram da te pohvalim.
Jeste, vidjet ćemo sad snimke, koji prvi paljiva City klub, mnogo bolje džuskaš sad. Da. Da. Jer ti si sama pričala o tome da tebe džuskalje nije nešto posebno pa, zanimalo? Nije, ali nisam ni mislila da sam nešto posebno talentovana, ali ovaj, mislim da je, ajde da kažem, Ziga iz mene izvukao maksimum i da ovaj, je to neka mera koja je kod mene prirodna i koja će biti dovoljno efektna za koncert. Da ipak je sve ovo naporo, ljudi ne kapiraju koje sad ti moraš sve pripreme, koliko puta da probaš, da igraš. Evo, ma, na sajle te kače ludilo. Znam, ljudi ne kapiraju, ali u principu nemaju ni potrebe da kapiraju. Da, da. Zato što ljudi dolaze da se zabavljaju i ovaj, to je jedini, jedini njihov zadatak, a naš je da, da im zabavu priuštimo. Ne, ja sam hoću kažem da bi ti njima predila zabavu, šta sve ti moraš da uradiš, nije to sad samo izlaziš malo pa i zabaviš. Ne, to je zaista prvo mukotrpan i dugotrajan proces koji je između ostalog i jako kreativan i jako lep. Je li ti nešto od ovoga frka bilo? Ti malo bude frka? Ne. Pa ja mislim, ja sam adrenalin džanki, ja volim ove stvari. Znači, imat ćemo Natašu moć tog Rangera, kako leti, kao Marvelovog lika, nekog Captain America, ali ženska varijanta. Ne, bit će lepo i ženstveno. Biće lepo i ženstveno. E, dobro. Ništa, super su ovi snimci. Hvala na snimcima tebi i tvom timu, Nataša.